dok je rakije, šljive i belog luka, Krajišnik ne otvara bolovanje. Maramica Markizet, voleo me čitav svet. Pjevaš, jel? Tu je pjevaš, jel? A mi? Mi nismo zaslužili da malo zapevamo, ne? Mislim, slobodno zapevajte. Ne znam o čemu se radi, zaista. Znaš ti dobro šta je. Znaš ti dobro šta je, samo se blesav praviš. Gospodin funkcioner Pilićarske unije. Samo se blesav praviš. Pa dobro, Dragane, majku mu, zar je red za takva ponižavanja došao? Pa dosta sam ja bio, Dragane, dicident s Mikom Alasom. Vreme je da i ja stanem uz neku vlast. Pa zar ne vlast. Mislite i vi to? Vlast, jel? A na čijoj grbači? Na čijim krilima si došao na tu vlast? Na našim, dozvolite da ja odgovorim, na našim. Bio sam danas u Pilićarskoj uniji, nigde nema savjetničkog mesta mog. Nigde. A ja? Ja nisam napunio frižider, uzao sam škrinju, sestra stoje iz Zagreba, njoj ne treba više. I uzao sam, dovezao je, i šta sad prazno stoji? Pa strpite se, ajde, šta vam je, pa ja ne mogu na to da utičem. Pa ja sam bio na sastanku u centralnoj upravi, ja sam rekao vaše potrebe i želje. Pa šta mislite da ja nisam za vas urgirao? Nego šta sam nego urgirao, ali neće da me sluša Bela. Pa ja ne mogu ništa. Pa živa nosi mandat. Šta je s vama? Ja sam samo član tamo u onom organizaciju. Pa nemoj. Pa jeste tako, ti kažem, Dragane, ali... Aj sad ako realno gledamo, mislim, nije na meni da primetim, ali... Puno ste ljudi tražili. Ko je puno tražio? Puno ljudi, znaš li koliko ljudi treba da se naradi? Ko je puno tražio? Vi ste puno tražili. Za to malo što ste radili na izborima, šta? Vi sad očekujete ne znam ja šta. Malo ja sam slomio, pa nemojte čekati, Đorđe, sad me vređate, pa slomio sam svoj posao. Rad. Šta, nije rad? Ne znaš ti šta je posao. Pre podne lepi plakate, ja sam vozio babu onda popodne, pa onda idi od vrata do vrata, pa uveče, babu nazad, pa nemojte malo vas. Podršku Krajišnika Pilićara. Kako ti prošli? Daj, dva Krajišnika, joj je ja. Ajde, dobro, a ko ti je podršku dijaspore na dlanu dao? Dragane, ajde. Na glavu ti je dao. Da ti kažem nešto. Nije u redu više da se ponižavaš. Razmisli malo o tome što pričaš. Podrška dijaspore. Da, usreću se. Budimo reali. Znači, ove sa Konce i Konopce nekako sakupili sa neke livade iz pete lige, kao do juče igrali, sad odjednom dak oni titulu u engleskom. Ma daj, molim vas, ako se ovo nije igralo za kladionice, nije ništa. Pa vi nama sve hoćete da uzmete. Pa koji mi, šta prećete vi? Šta, pa mali zrak solca za sirotnju, to je teorija zavire, jel? Ajde ovako, jedan igrač City-a, na primjer, vredi kao ceo tim. Kako to veze ima? I odjednom ovi uzmete. Pa jamale, to je pare, sram te bilo. Pa ja vam kažem, Tottenham, toga, ovo je njihova bila titula i zato ću govoriti Tottenham, pet lovi, Lester lisica, dobro skačenja. Ale, ale, ale. To je normalno. Vardi! Vardi! Ajde, Dragane, potpiši sam. To samo potpiši. Ali realno ne mogu da uzmu. Pa šta je? Recite, evo, vi se bolje razumete u futbolu od njega. Jel Tottenham? Tottenham! To ću popisati. Tottenham! Duplo boliti! Duplo boliti! Duplo boliti! Leste! Poram nešto gore! Da ovo zameden! Zubogataš prljavi! Gosto jebo se svoj, gosto! Gosti šrabo, dobro je! Ti normalan! Šta je? Pa ti lud! Pa šta što nabio ovdje za mene, jel? Da mi tuče direktno u glavu, krsta moja da mi slomije, jel? Promaha da me ubije, jel? Nije mi dosta u kući promaje. Ovdje na prozoru stoji sast, znam ja šta ti hoće. Šta? Da, draga, pošalješ na bolovanje, ode dragu na bolovanje, a ti da dođeš na moje mjesto, to hoćeš, jel? E, čuj, ovo, samo svoje dupe gledaš, šta? Pa viš da mene direktno udara sa desne strane gdje je srce? Jel viš da me udara? Treba konjunktiv, ti ste da bi bilo u oko pa da mi pređe na mozak? To hoće, da mene pašalje na rumenačku, da! I da ondak preuzme arhivu. Si ti skoro razgovarao nešto s mojom babom? Šta? A? Molim? Si bio skoro u Rumi na Vašer? Jeo šećerene jabuke, pričao sa Stevicom. Ste pričali neko oko nasledstva? Ma dajte, pre ljudi, šta pričate? Sredio sam vam da dobijete klimu u kancelariju, vi ko primitivci skočili na mene. Čujte. Ne, stvarno ste ljudi iz pećine, majke mi njela. Nije iz pećine, svakalo. Vi ste pećinski čovjek. Ti ne znaš šta je pećina. Ti ne znaš šta je pećina. Ja ovako je u pećini kad se naladi. Da vidiš. Da, bio sam ja kod među da mome 4 puta u kući. Dobro rekla baba moja. Kaže, kad vidiš di se jede, primakni se. Kad vidiš da se pije, primakni se. Kad vidiš da kreće sranje, da se tuku, lezi u krevet, pokri se po glavi. Svaka joj je zlatna. Ne znam, ovi člombe, mislim, jedino to mi sam malo frekao. Mislim, pa ispalili smo ga za pobunu, šta je šta?
Što ti je frka, brate, mili? Čom be, zaglavio samicu 6 mjeseci minimum. 6 mjeseci minimum, druže. Nasim. Minimum. Sve kako meni se obraća. Mađar, šta? Sve kako sam ga pogledao. Usro se, zaledio se. Šta? Mal se nije vratio u mišiju rupu iz koje je ispao. Mogla je krv da poteče, druže. Mađar, platit ćeš mi! Boga mi, Đoko. Ti čuo kako se on čuje, jebote, sunce, kad mi njega čujemo kroz 10 metara armiranog betona. Jo, ne bi bio u vašoj koži, znači. On bi mog Joju, ja ti kažem, u ličkom nadpjevavanju. Joju, koji je bio šampion, tvoja Lika zvuči poznato. Like i banije cijele, odbio bi mu pero, bez problema. Boga mi, ja bi se zabrinuo da sam na tome. Ti smo najviše pokosio. Osveta se servira, ladna. Ste normalni? Pa ja imam dokaze. Pa ja imam njegov mail. Pa ja imam njegova pisma, šta je slao za tendere. Imamo. Pa ja imam koga je primao, kako je sistematizaciju vršio, kako je seksualno nagnao ono što mu je sada sekretarica, kako je sa njom završio seksualno u hotelu Lipov Gaj. Pa ja imam sve dokaze. Šta je to? Ko je to bio? Dobro, Savljev. Neka si, Boškić, svakat čast. Zove. Neka si mu tako odbrusio. Pa govno ono, Bačvansko je... Dobro, Dragane. Izvini, Đoko, nisam mislio... Shvatam sve. Mislio sam generalno da kažem... Nisam... Ne sme da primeti da mu radimo o gladni. Osveta se servira, hladna sa osmehom. Izvolite, a on se davi, razumeš? Sa osmehom od uva do uva. Pa kako je Marjanović, evo ti se sećaš? Afera Agrokomerc, teli su na njega babu da nabedi za one menice, pa kad je otišao da ga poseti u Zenicu, kaže si menitel, a sve se smeje pa kroz rešetke ova korake one. Pa ne, vidi, mi moramo biti samostaloženi i mirni. Ja ću se javiti. Gledajte sad. Sad gledajte. Hello? Da? Direktor Dobrosavljev? Dobar dan, dobar dan. Jeste glavni arhivator Čvarkov Đorđe je pri vezi. Jel? Ma ima da visiš, džubretaro, pokvarena, nama si našao igra da šteštaš, jel? Ma ima da te uhapsimo, u zatvoru ćeš da me... Ma gledaj kad objavim tendere, kad objavim kako si zapošljavao, kako si radio sistematizam. Tako je, da. Ma ima da visiš, budalčinu... Tako je, da. Šta izvini? Šta meni izvini? Ti meni izvini, džubre, ima da pokvar, nema više izvini. Aleka ga. Ja sam dirnut. Ja hvala vam. Hvala vam najlepše od svega što je moglo u životu da mi se desi. Ja sam ganut. Pa ne znam šta da kažem. A vaš kum drži agenciju, ja predivno agencija kum, ja... Joko, zatvorsku riječ se dao. Po zatvoru smo... Tiše! Ne čujem šušte kese na prozoru, da. Jao, hvala, šta... 2 obroka? Jao, divni ste. Pa ja ne znam. Na račun od firme... Ja, inostrana dnevni. Ja dolazim gore, sad ćemo mi doći gore. Čitavo odeljenje arhivsko vam se zaklinje. Ma, va, prijatno. Pozdravite vašu mamu. Što promijeni pjesmu, jebem ti sunce? Za svaku eura promijeni pjesmu! Šta radite vi? Sram te bilo, gnjido jedna! Da te sram bilo! Elas, elas! Ma kakav elas, šta pričaš ti? Ma slušaj me, Đoko! Idemo u Grčku na more! Dobro, dobro, da, pa čujem te, da, sve okej. Dobro? Dobro i... Dobro, ajde malo se smiri. I koliko kasno? Dobro, da, nije malo, da, da, pa jeste, da. Dobro, dobro, dobro. Samo se smiri, molim te, da, okej. Pa, a da, mislim, a da prvo sama uzmeš test, a? E, ajde, dobro, ajde samo se smiri, sve će biti to okej. Važi? Ajde, ajde, sve u redu, sve u redu. Ma, veruj mi, bit će to sve dobro, ajde, ajde, ajde. Dobro, Magde. Dobro, ajde, čujemo se kasnije, ajde, ćao, ćao. A! Otkud vi ovde sad? Ja? Da. Otkud ja ovde? Da. Zanimljivo pitanje, Derane.
Otkud ja ovde koji radim ovde 37 godina, ti mene pitaš otkud ja ovde? Pravo pitanje je otkud ti ovde, a odgovor znamo svi preko tate i brata. Dobro, samo ste me uplašili, malo ste me uplašili, okej, da. Ja sam te uplašio. Pa da. Uplašilo je tebe nešto drugo, sine moj, ali nemoj da brineš. Ti ne treba da brineš. Zašto? Zato što ginekologija rešava sve nedoumice. Molim. Ginekologija, Boškić. Ginekologija je znanje o ženi. Ako iko sme da se usudi da kaže da ga poseduje, ondak smeju da kažu ginekolozi i oni će ti to rešiti da ne lupaš glavu. O čemu vi pričate? Ako tebi dolazi, Moliću. Mama. Mama, mama, da. Mama, mama. Divno. Pa, mislim... Uopšte nije slano. Izvini, Boškić, samo da posolim. Dolazi, nisam me dugo vidio. Mislim, rekao sam kako hoćeš, dođi, ne dođi, baš mi... Da. Mislim, nešto vezam sad, da kažem, jel da? Da, treba da voleš mamu. U srcu moje mame i moje srce kuca. Kad njeno kucne tik, moje kucne tak. Ajde! Pojedi da ne bude da si oslabio u zatvoru, da te čika Đorđe ne čuva. Mi se dugo znamo, ja i tvoja gospođa mama. Ajde. Nek, hvala. Ajde, ne pojedi. Mogu, ne mogu, hvala. Stida ko odbijaš. To je loš znak. To je jako loš znak. Dobro, pojedi. Ne mogu. Žarko Zrenjanin je u Zemunici. Sine moj odbio stidak, jeli hurke i osto kotur. Kažu mu, ajde Žarko, pojedi. Kažu, ne, idem ja na bunar. On je bio svojeglav. Ode na bunar, Šicer ga za uvo uvatio i šta su mu napravili. Neću, sad ste me napičkali tu što sam teo da uzmem poslednje, nama treba starima da se obnovimo, neću. Ste rekli da sam halav i ovo neću sada je. Rekao sam radi reda, sad moraš ovo pojeti zato što imam visok kolesterol. Pa 9 ste pojeli ovi. Pa jesam, ali ovo bi možda bio šlag na torti, šlag na masti. Dobro, okej, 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 hvala. I kaže mi čovek koji je bio sa njim u Zemunici, kaže da je tu noć sa Žarkom sanjao čudne snove, kaže, sanjao je konje vrane. Polivadi razigrane, sad sa zlatnim lancem i čilaše. Deca trče pod sveću i duvaju u frulu. To je čudno, jer kod nas u Vojvodini dosta se svirao meh. Mi uzmemo životinju, zakoljemo, napravimo meh, nabodemo dve, tri, one ovako, i onda pritiskaš ovako rukom. Kaže meni deda Ignjat, naši su, kaže, stigli pre Ilira. Bili su obučeni u neke kože, imali su kože ovnujske i u njima su... Bensedin je majka Janja, što kaže Dragan. Boškić, Stevan! Jesam! Bili smo, kako sam i rekao, u raju. Jer pod rajem se naziva vikendica našeg jednog i jedinog starog direktora, druga Marjanovića, sine moj. Bili ste na vikendici na Roštilju, to je stvarno raj, to ne mogu da kažem. Alo, glava, pazi s tim glasom, je li ti jasno? Ne znaš ti što je pravi Roštilj, ajde molim. Šta ti misli za Roštilj? U Kamencu otići za 1. maj pa čekati ti drugari šator pravite, jel? To je vama raj. Pa ovo je najsvježiji, najbolji Roštilj ikad koji si ikad probao i napravio. Pa jel ti znaš, dečko moj, neiskusni i balavi, da mi kad smo došli, ovo je igralo oko nas kao mali prasić, oko nogica se igralo. A Marjanović ga za zadnje noge kaže, vidi ga! Nisam se okrenuo 15 minuta, tamo pivu htio uzeti. Evo ga, puši se svježe, najedite. Da, da, dečko moj, najsvježiji Roštilj ikad. Da vidiš ti kako Žića Jović pangluje, da, da. To je umetnost. To u pozorište treba staviti da idu mladi da gledaju. To kaže Marjanović, Žićina jednočinka za 12 minuta prase. Super. Pa sve mu je odvojio. I rebra, i uši, i kobasice, i kotleta krmenarne. Pa nema šta nije uradio čovjek. Evo gledam neke prilike za letovanje naredne godine, znaš. Sada. Da, Živa nabavio prospekte. Njemu treba baš dosta prospekata. Dobri su, znaš, zato što su glatki, a njegov papagaj Žako je ogroman. I onda ktura pod papagaja to, jer on kad izbaci to bude... Da suze. I ja uzo i baš gledam. I stvarno ima dobri prilika za letovanje. Ako se sad uplati, to je dosta jeftinije. Pa kako nije kad je godinu dana unapred? Da. Naravno da je dosta jeftinije. Ne, pa ste, možete tu uštediti ako ne i 50%. Tako je. Stojano. A gde ćete? Šta? Koja zemlja? Razmišljam još, ali
Černo more, Bugarska. Znaš, evo ima, kaže, 17 apartmana se izdavlje. Fantastična lokacija, 17 komada, to je naša nada. Pa sam teo da te pitam, da li je jeftinije ako uzmem direktno od vas Boškića ili da idem baš preko agencije? Dobro znate da je to prljava novinarska kampanja. Dobro znate. Dobro znate, imate dovoljno godina da znate da se u novinama dobro i laže. I zašto odmah napadate? Zašto odmah napadate moju porodicu i mog brata? Znate da nije kriv. Ne, pa vidi, ja i znam možda da je to prljava novinarska kampanja. Ali kako će reagovat Dragan? To me ne brine. Ne može provjeriti sad... da si ptica. Nema. Gledaj sad, Bobi. Lično! Lično! Ne znam kao gore. Jo, sam tučin duha. A živo čača. Pa ja. A ti pa ja. Ujema. Bude je lokuma. Šta je ovo? Lidio. Baskivinovski pas. Jok. Nije? Ajde polo. Les se vraći kući. Badi pas košarkaš. Nije se predaš. Misli Adam sam. Ben dođ, Ben konven. Sreća ti slava. Esenja! Esenja! Može! Esenja! Čekaj. Čekaj. Gledaj se da. Harry Potter zatvorenik iz Azkabana. A resto momentu kaže vrata i ona se pretvori u žabu. Milca je bog moja. Hello! Is it me? Evo dao. Halo? Bude ozbiljno. Da, slabo vas, da mi imam jezik zadeblja. E, samo moment, čekaj, Đorđe, samo moment. Slušajte vas dvojica. Zlade je direktor, jako je vlažno. Vlažno. Bude mu je vlažno, Bobi. Reki mi slušaj, da se završi predmet 328/2015. To mu je hladno, inače treba odbiti tvoje plate. Uzmite sve ako je na rate. Od plate, do plate, na rate. Sad se sve se idioti. Skratite za glavu ako ovo ne uradimo. Pet puta me zvao od jutru s baba je prevozila. To mu je tasta. Jel se čuli? Dragane, to je na drugoj polici. Mali da, da, i? I? Formulare, a ti uzmit pecate svoje fijoke. Ispečatvire i antizacuvire. Zavedi u četiri priverka, dva su za Dobrosavljeva. I slušaj, nemoj da se mi jeli ratluk voj, jel jasno? Hristo Bone mi dona ratluk, jel čuješ? Bugarska je ruža, nemoj da direte to. Ja kad odem dole tamo kod dede, kod onih Srbijanaca, ja njih tamo zezam kako su zaostali, kako su ovaki i onaki, kako se ponašaju paganski, a vi ovde iste stvari radi. Pa dalje moguće, daj recite mi da ne verujete u te gluposti. Molim vas. Tamo dole odim. Pa zaiste vi, pa evo, evo, samo jedan dokaz, gde mi živimo. Tamo dole kod mog deda u tom selu. Znači, ima neki rudnik bio, stari rudnik i ostalo, samo ono okno se vidi, znači. Pazite vi, niko iz sela, niko, ne sme uveče da prođe tuda, jer tu navodno ima neki ovako mali, ne znam, garavi, čupavi stvor, avet neka, koja se zove Bađa. Pritom se on zove Bađa i priča nemački. Pazite vi ovaj kombo gluposti. E, Bađa ti skoči na leđe i onda te jaše. A inače, hoće da ti dođe iza kući kad si ostavio mleko u kantama, onda kao to Bađa sve poruši. Mislim, Bože me oprosti. Koliko uspeju da smiste tupavih stvari? Shvatate? Šta je? Pa mislim... Najlakše je ne vjerovati.
Ajde, nemojte pomoći. Vama je najlakše ne vjerovati. Narod je glup i zaostao i zato. Generacije prije njih su naivne budale koje svako može da prevesla kako hoće, a vi ste najpametniji, da. Vi ste sve znate, gledate u to sranje i sve što vjerujete, vidite na televizoru što vidite, vjerujete. A vi bi vjerovali u Bađu? Vjeruješ. Pa ja bih prije vjerovao u Bađu iz Okran, nego na primjer da će nam sutra biti veće plati. Ma ajde, pusti ga, dragi. Pa šta ti njemu pričaš? Ispilao se juče, izišao iz mamine suknje, misli da sve zna. E, ne mogu više. Pa ne bi ga naplaćao grijanje da ščapo onaj meksički. Eto, ne bi. Pa šta je ovo, ljudi moji, jebote, sunce, garsonje, još ove zime, mlake, nikakve. A da je ona stara zima, kad puca drvo čereči, šta bi onda? 7000 dinara grijanje splaćam garsonjeru, razumiješ? 7000 dinara. Koliko ti, Boški, splaćaš? I ti si u gradu, mislim, izvin, Đoko, ali... Koliko plaćaš ti grijanje? Ajde, reci. Pa ne znam, to tata, mislim, tata plaća, to tata plaća zato što smo se podelili mi troškove. Tata plaća grejanje za sve stanove, ja mobilni plaćam. Čuti, molim, aj molim te, čuti da ti ne bi račune unosu gurmo. E, čača plaća. Ne znam ja pojma. Ja ne znam pojma, ja samo telefon svoj da platim, ja ne znam pojma. Ma nisi ne ti kriv, šta si ti kriv, balavac, balavi. Ja sam budala. Ja sam budala što ja nemam, ne mogu na drva. Ja bi njega, da kažem, uzao i izrekao. Svi hoće, Dragane, da žive u centru. Svi samo jure u centar da su što bliže centru, jel? Tačno da možete, vi biste se na Miletića ispopeli i na ruku mu seli da tu živite, jel? Pa ajde, izvolite, živite u centru, to je cena centra. Dođite na selo. Dođi na selo da vidiš kako se greje. Bog, tu bi vam kaljevu peć staru 300 godina. Ja kad nju založim, nema zime, druže, samo ubacim panj. Pol! Baba i Šilovička unutra, malo se ne osvešćuju. Ne možemo da dođemo sebi koliko je vruće, jel? Pijuću kao ćurići. Vode, vode, vode! Samo se to čuje. A ja još jednu peć. Pop! Ne moraš ni tako? Evo ti živana. Kostim gorile ne skida do aprila. Ima kostim gorile i ruke i noge i sve obuče se. Nema grenja, ne plaća. Ali mu je toplo. Dođi na selo da vidiš šta je život. Pa ja bih najvolio da ja mogu isti to grijanje. Ja bih to najvolio, ali ne smije, ne, ja ću opet plaćati ako i sječem. Ma nema, nama je u gradu najteže. Nama je najteže, nama pravim novoseđanima, ja to stavno govorim. Ali kukate za 7000 dinara, Dragane. A evo, gledajte, i Zvezda kaže, najveći transfer u poslednje neko vreme, kaže... Otišao je neki klinac za 7 miliona eura u Liverpool. Ej, a vi za 7 miliona tu. Koliko? 7 miliona. Čekaj da vidim. Au. Šta u? Au, Dragane. Šta je? Daj, Dragane, dođi. Nisam ponao za blizinu naoče. Au, jebem ti život. Šta je? Čekaj da vidim. Čekaj. Uf, boga mi, boga mi. Šta mu, boga mi, boga mi, dobro je loše? Šta čekaj je malo, deo kredi. Sad čekaj. Kojom si je rukom držao? Šta? Levo. Desnom ili desnom levo? Sam držao, desnom. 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 Desnom, ali desnom je držao dok si je spuštio, kad si je spuštio, spuštio desnom. Ili je bila konzumacija desnom dok si pio? Konzumacija je bila desnom. Desnom sam pio. Dobro, ajde, nema, pusti sad to, ajde. E, vidiš ovo sad. Daj pokaži, malo mu krenem premijer. Vidiš, sve ovo s ove desne strane održke, to ti je prošlost. Prošlost, aha. Tu ti je, vidiš. Jel vidiš ovu bobuljicu okruglu? To ti je žena jedna. Ali krupna. Jest. Koje? Iz inostranstva dolazi, jel vidiš kako se ispod te bobuljice, kako ju, kao da je iz donjeg, sa zadnjeg dijela tijela, od iza, ide magistralni put. Jel, to je iz inostranstva. Znači, žena krupna iz inostranstva. Jest. Sabine? E sad, vidiš kako se iznad glave napravilo slovo C. Jel vidiš slovo C? C. Jel vidiš? E, ali šta ti je tu problem? Caftat? C, caftat? To je Đoko, jel vidiš? A, sklapa se. Šta vidiš? To su crvi. Crvi, crvi. Crvi izlaze. Svađa. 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 Crvi su svađa. I lička kapa ti stoji na putu, ali samo rese, što nije loše, nije u full lička kapa. Ali lička kapa ti je uglavnom najgore. A, to je tetak. Pa jest, ali vidiš kako. Najgore je lička kapa u ljubavi. E, jebika. Ajde da gledamo budućnost. Vidješ, vamo desno održko, okrenu. Dobro. Okrenu. E, tu ti je budućnost. Jel vidiš ovo tu? Ovo ovde. Tu su veze i partneri. Ali tu se ništa nije izdalo. Stani znači, da vidimo ovde. Sek, sek. Zato je ovde jasan relje. Upo, jesu, ovde je reljefno. Vidj, kako je, a? Ovde je reljefno, jako. Ovde je budućnost, ba si izražena. A? Dobro, i? Evo vidim crno-bela duga, znači uspeh. Dobro, jesu. Put. Dobro. Put. Preseca ga. Iz šolje napolje. Iz šolje napolje. Tu je breg na putu, tu je Dragan. Dragan Breg. I meni stalno, ja kad god popijem, stoji mi Breg na putu, to je Dragan. I onda, gledaj sad ovo dalje. Da? Evo, ide konj. Konj.
Ide jedan kauboj, kao Robert Redford izgleda. Vidi, ide s njima i gorila. Vidi. Gorila i Željko Bebek. Jel ih vidiš? To je grupacija ljudi. E, oni zajedno, ali iznad njih je vatromet. Pa to je kao... Sreća, proslava, veselje, jel? Nova godina! Može biti novog godina. A vidi ovo, žena, vi žena. Opet obline, jel? Isto ko tamo. Opet obline. I dole ispod nje je prsten, znači nova ljubav. Vidiš? Dobre. I gore iznad nje konju trku. Ja vidim ovo trku. Gore, Djok. A, Bobi, legenda. Djok, vretne mu. Bela trojka. Bela trojka. Šta je bila? A seks, druže moj, seks. I čekaj, ima neko slovo. Čekaj. Pa je li me? Ali vidiš ovo burek kako se preliva med? Burek preliva med. I koja je slava? Je li me slava, recite mi? Nije pa V. Slavo V. Vladaj! Ajde, recite, čekaj, Đorđe, sve ima, upamtite, sve ima. A je li ima Rakel Veloš? Naravno da ima. Rakel Velč. Rakel, e. Velč. E. Niste li mi ludi, a? Amoškić, viš ti kakva je mačka to bila, a? No. Kad se pojavila samo u koži kao prahistorijska žena, mi bili u bioskopu. Živan po cepu, platno u areni, nisu radili dva meseca. Ajde, dalje. Ajde, vidi, Gina Lollobrigida. Kako se piše? Gina Lollobrigida. Lollobrigida. Dobro, izgleda da baš nije tako, ali evo našo je. Evo ga. A, vidi. Da. Kraljica od Sabe. Šta? E, kako smo bili mladi, sine. Išli u bioskop, sve živo gledali. To je bila kraljica od Sabe, čuvena. A Sabobiće. Ona je moja kraljica, ostavite me, ona je moja kraljica. A što? Zato što je Sabo, a ona je kraljica od Sabe. Ja jutro zabio glavu na trezor, gledam na televizoru. Razumijem ti, noge u lavoru, ostale nokti, okolo, sve onako, samo sam izletio iz kuće. Ali, mili Bože, ja ono sam gledao i gledao, ne mogu stati. Da. Ja ne mogu da vjerujem, da smo mi bili onoliko napredni prije 30 godina u onoj Jugoslaviji. Pa znaš li ti, da oni su do Amerike jat, onaj stari, ode bez sipanja goriva tamo. I tek sipa kad sleti. Šta ti to ne znaš? Pa ti to ne znaš? Do Australije! Do Australije bez zaustavljanja išla Šilovička. Do Australije, zemlje kengura, bantu crnca što sviraju onu veliku frulu. Da. Pa to je sigurno, šta ja znam, 3-4 hiljade kilometara. Sigurno. Pa to nema šansi jer je zemlja lopta. I onda kon kad krene do ovde mora se... Samo ga produžuje put. Pa šta je to za čeličnu pticu? To su zakivci, ovako debeli se ugrađuju. Samo ovako debeli. Izvinjavam se, ali za vašu informaciju, do Australije ima baš dosta više. Evo, sad ću vam reći, znači, evo, tačno, Beograd, evo, izašlo. Beograd, Sidney, 15.698 km. Evo, Google ne laže, mislim. Ma, mislim, ne, ali on bez sipanja goriva, čovječe, on cugu, zamisli, on prolazi, kako koja tankstila, on je vidio, čovječ da sipaš, ma neću, idem ja. Osim što ne može ni jedan avion putnički, bar putnički ne može 15.000 da pređe bez uzimanja goriva. Ali u stvari može. Pa u stvari ne može, evo, moment, najduža komercijalna, najduža komercijalna linija bez sletanja, Dallas-Sydney, 13.804 km, Airbus A380, nije ni važno. Znači, oni sada ne mogu da prelete 15.000, kao što vidite, u cugu, a ne to kad je Šilovička išla jatom, tako da... A ti si jako zadovoljan što znaš neke beskorisne informacije, samo zadovoljan si, baš sa svojim glupim informacijama. A nisam samo zadovoljan, nego ne podnosim lupetanja, to me ja za tebe lupetam. Ja sad ću ja ispredati lupetanje. Evo ti. Daj ga meni. E sad ga gledaj. Sad ga gledaj, radi što... Sad ga da vidim. Sad ga gledaj. Tako. E sad pričaj sam sa sobom, gospodine, beskorisna informacija. Jer nemaš s kim osim sa tom plastikom. Mene našao da ispravlja preko kod ovog televizora, preklopnog. Dečko, nema život, to ti ja kažem. Nema svoj život, gole žene, to zna, ne boj se. Sam vam rekao što je točno. Sinoć došao, razumiješ ti mene, bio ko Zdravke i kad se vraćao prokuva mi Lada, ona moja. I još taću, vidim ja tu gradilište, neko je blizu, da pitam portira ima li vode. Došao ja tamo, ono moj, oja. Što radiš ti, otkad ti radiš ko portir, kaže, od preksviče. Pa ja rekao, imaš li nekog za noć, kaže, ne, mogu li ja, može. I eto, ostalo, razumiješ, noći ste, jesam i spavao. Tačno bi se negdje oko 3 sata, bilo mi dosadno, cijelu noć nisam mogao zaspiti. Znači, Dragane, radiš još jedan posao, jel?
moja, pa bilo kaže dosadno, oko 3 sata. I gledam ja ono gradilište, ono neuređeno, razumije, oni blokovi leže na sve strane, Siporex, materijal gradnje nikakav, nema betona. Nema armature. I uzeo i šta ću preslagivao cijelu noć, razumije, ja kažem ti, dok nisam završio. Pa ne, Alessandro, mislim, to da dolazite iz jednog posla noću u posao preko dana, to pod jedan za zdravlje nije dobro. Ja bi se zabrao na vaše mjesto. Koliko je sati? Meni taj fazon, a? Koliko je sati, lepo te pitam. 1:30. A ovo je već pre 7. Da. Da Dragana nema do 1:30. Da Dragana nema do 1:30. Gde bi mogao on, majko? Da je nešto došao bi da kaže, da je neka moba kod njegovih bosanaca, ali nešto on bi došao da kaže. Da, već jer se mene boji. Da. Za to mu ne bi dao se sati. Jer podiže kuće. Da. To bi došao da kaže. Ali nije izgleda. Da je neka budalaština, neki posao što mu nije strano, stalno ima neke poslove, to bi se posavetovo sa mnom. To isto nije. Da ne čeka autobus možda? Ma kakav autobus? Pa autobus je četvrtkom, Mirko Rajzen je uveče četvrtkom, ako mu tetak šalje gume ili nešto. U zavičaj nije otišao, plata je sljedeće nedelje, znači go je ko pištolj. To nije sigurno. Da. Mislim da se nije čovjek razboleo po zabolovanju, mislim. Šta? Bolovanje? Da se nije razboleo, da. Bolo. Misliš? Bolovanje. Pravo bolovanje. To, kad si bolestan, pa uzmeš bolovanje. Pravo. Sine. Da? Ja 36 godina radim sa tim čovekom i za te godine naučio sam samo jedno. Dok je rakije šljive i belog luka, krajišnik ne otvara bolovanje.